iz Užica, zove se Marko Milojević, ima 30 godina i prva pesma koja nam se predstavlja, pesma Željka Šašića, Metak. Kraj mene, njegov drug koji se zove Ivan. Ivan. Ivane, jesi savjetovao nešto Marka kad je bio izbor pesama u pitanju? Kad je bio izbor pesama, ne. A šta si ga savjetovao? Kako da se ponaša i da bude... Šta si mu rekao? Samo opšte, lagano. Lagarica. Samo cool. Neću raj otići, znam, i briga me. Ljudi koja žive za tren, i to je sve. Metak ne boli ko suza oba, koju za tobom pustit ću ja. Samo zbog tebe ja nemam sutra, putevi moji vode do dna. Metak ne boli ko suza ova, koju za tobom pustit ću ja. Samo zbog tebe ja nemam sutra, putevi moji vode do dna. Za sada nam je žiri izuzetno tih, dakle imamo nijedan glas, nadamo se da će ih biti. Da li je njega neka cura pogodila ovim emotivnim metkom do sada? Za sada nije. Za sada nije. A mogla bi, a? To je dobro za emocije. Znaš, kad te cura pogodi metkom, onda sve puca iznutra. Metak ne boli ko suza ova, koju za tobom pustit ću ja. Samo zbog tebe ja nemam sutra, putevi moji vode do dna. Metak ne boli ko suza ova, koju za tobom pustit ću ja. Samo zbog tebe ja nemam sutra, putevi moji vode do dna. Boga mi, prvi ko je ispalio metak je Marija Šerifović, koja nam je dala taster, panik taster, ali to ništa ne mora da znači. Idemo druga pesma, Mišel Gvozdenović, moj dobri Mišel, Loša zamena. Izvini devojko, što ti ime ne pamtim, a noćas bi zbog nje još tren da propatim. Daš mi na nju, lažem sebe najgore, samo želim da je tu i da bude kao pre. Ne, neću više tako ludo voleti, i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša zamena. Ne, neću nikog više tako ludo voleti, i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša zamena. Brate, četiri metka, još tri i ceo šaže rode, a? Šta je tu je? Ne, neću nikog više tako ludo voleti, i neće ovo moje srce sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša zamena. Ne, neću nikog više tako ludo voleti, i neće ovo moje srce zbog tebe goreti. Sve i da najbolja si, ona je u venama, al za nju noća si loša zamena. Aplauz, aplauz, aplauz. Dobre, ja sam već mislio da će da pucaju još ovi naši žirija. Da mogu da kažem nešto drugo i da konstatujem nešto drugo, obzirom da ovaj dečko dolazi iz mog rodnog grada, veliki aplauz. Ipak podrške za Marka Milojevića, 30 godina iz Užica. Marko, četiri panik tastera, jedno da, ali to te šalju u Baraš. Da je bilo šest, pozdravili bi se sa tobom, hvala Bogu nije, i eto, družit ćemo se i u nastavku na kraju emisije. Marko ima, po ovoj prijavi, on ima 30 godina, ako ne grešim. Tako. Baviš se muzikom, Marko? Poslednjih dve godine. Tek poslednje dve godine, ja. Da.
Evo, Marija je prva krenula sa ovim panikom i dala je taj prvi panik, pa onda posle Bosanac, pa Viki, pa Sneža. Momak se tek dve godine bavi ovim poslom. Momče, ovo je onako jedva malo zagrejana, mlaka, mlaka pegla, onako tek da neku liniju ispravi. Moraš mnogo da vežbaš, ima mnogo grešaka i možda ni da ne započinjem sad. Od intonacije, preko interpretacije, preko dinamike, preko ukrasa, naprosto vidi se da si na početku. Sneža, imaš li da dodaš nešto? Pa ne, upravo, baš ovo što je Marija rekla, to sam i ja čula. Možda bi dodala samo to da smo te ovde čuli kao da si kroz jastuk pevao nekako nerazgovetno, nekako. Ne znam šta se dogodilo, osim treme koja je prisutna kod vas. Ali svakako sa svojih 30 godina bi trebalo da malo više iskustva imaš u ovom poslu. Đole je rekao da. Pa čuje se trema i to ogromna. Mislim da si više bežao unazad nego što si atakovao. U smislu da si bio potpuno povučen, da je potpuno svejedno bilo koju si reč pevao. To je sve nekako bilo ravno. Ali, ono, meni se tu nešto svidelo, međutim, sad kad sam čuo da imaš 30 godina, to su već ozbiljne godine, moj savjet je da vrlo ozbiljno, ako želiš da nastaviš ovim, da se baviš, se posvetiš pevanju i da ispravljaš što je moguće brže te stvari, ako mogu da se isprave. Hvala lepo. Da, to je to. Ne bismo više sad pričali, evo, vidiš i sam situacije, 4 negativna, 1 za, što te ipak ne udaljava iz takmičenja. Pokušaj da povratiš tu svoju neku energiju, znanje, bilo šta, šarm, da u baražu pokažeš i da ipak možda izboriš sebi pravo za zlati glas. Hvala lepo, potrudi se. Hvala ti, Marko. Marko, i probaj da ostaviš tu tremu u backstage-u. Kada staneš na ovu scenu u baražu, moraš dati sve od sebe, jer ovo je zaista ozbiljan rezultat i imamo ozbiljne kandidate, kao što ste već do sada videli, a nije lako kada vas gledaju vaši idoli i znate da vas gledaju milioni ljudi ispred malih ekrana. Nastavljamo dalje. Thank you.